Ćao, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam spremiti jedan dijetalni recept, dijetalne mafine, koje ja inače obožavam. Volim ih da jedem, jako su lepi, ne goje. Za ovaj recept bit će nam potrebno pirinčano brašno, bit će nam potrebno susam, prašak za pecivo, 2 jaja, so i ja ovdje imam mešavinu ruske salate, belog luka i to je to. Znači to će biti neki povrćni. Ovdje imam također biljni kačkavalj, odnosno kačkavalj koji je, da kažemo, posan. Nećemo praviti sa mlekom, nego sa vodom. Znači odvojit ćemo prvo belance od žumanaca. Preporučljivo bi bilo da jaja budu na sobnoj temperaturi nekih 10 minuta pre nego što počinjete da radite sa njima. Sad ćemo to da umutimo. Kada smo umutili, dodat ćemo soli po ukusu i još malo umutimo. Dodat ćemo žumance, znači oba. Ja ću to oba odjednom. Dok se još nije dobro umutilo, dodajte prstohvat šećera. Nastavite da mutite. Sipajte manje od 50 ml ulja. I to je to što se tiče miksera. Idemo dalje. Sipat ćemo kašiku po kašiku pirinčanog brašna da dobijemo smesu kao za rolat, kao za normalne mafine, samo što u ovom slučaju je pirinčano brašno. I sad ćemo vidjeti koliko će nam biti potrebno kašika pirinčanog brašna. Uzet ćemo drvenu špatulu. U ovo ćemo sipati malo vode. S obzirom da nismo sipali. Sada ćemo pa to sve lijepo sjedinimo. Treba nam još malo. Odlično. U ovo ćemo da dodamo prašak za pecivo. Ne puno, pola paketića praška za pecivo. To je to. Dodat ćemo još trunčicu vode. U ovo odmah ćemo sipati mešavinu koju smo ispržili pre toga. Prodinstali, ispržili. Naravno, ja sam ovdje dodala i malo
spanaća. Imam korpice za mafine, ubacit ću u kalup. Ovako. I u taj isti kalup sipat ću potrunčicu ulja. Znači, bitno je da se ne lepi. Ovdje nisam usipala, sad ćemo da prespojimo jer bitno je da vidi. Znači, ne treba nam puno ulja jer ovo je, korpice su kao pek papir. Nikad mi se nije, da kažem, zalepilo tu da nisam mogla da izvučem mafine, uvijek su se fino izvlačili odavde. Odlično. E sad, vi možete da dodate, ja ću još malo ovog soli dodati, jer prosto ovo je suština da bude slatko. Sada ćemo ovaj kačkavat, vi možete da ga izrendate, možete da ga seckate. Ja ću da ga sečem, jer želim da osjetim baš kačkavat. Ovako, sad ćemo da ubacimo ovdje unutra. Fino. Ja ću ovo danas da ručam, a za ostale ukućane pravit ćemo drugi ručak. Možda će to da vam bude malo naporno spremati 2 ručka, ali svako ko ne sme da jede evo bijelo brašno, ovo je jedan zaista lijep način da može sebi da pripremi dobar, a opet ne gladan obrok. Znači ne morate da gladujete, da se najedemo sada bijelog hleba, da se ne znam tovarimo i tako to. Ja jeste da mesim, ali verujte mi da eto, desi se da probam, što naravno moram zbog ukusa, ali nije to u nekoj, da kažem, velikoj meri da jedem bijelo brašno, punomasne jogurte i tako dalje i tako dalje. Znači, ovo što vam je kapnulo tu, malo krpom, ubrusom, što god obrišite. Ja ću iseći ovako krišku ovog posnog kačkavalja i ubaciti ovdje. Opet, još jednu ćemo krišku, eto čisto da mi ne bude, znači vi, eto, kao ja, sad, ja sam rekla jednu krišku, bacila sam više od jedne. Bacite onoliko kačkavalja koliko vi želite da vam bude to posle lepo. Uz ovo ja ću sebi poslužiti grilovanu, kako se zove, bože, zaboravila sam, stavio mi nešto mozak danas, ne znam šta je ovo, grilovanu tikvicu, o bože gospode, ja se izvinjavam, grilovanu tikvicu ću ubaciti. Znači, to će mi biti kao salata, naravno bit će mi tu i naše sezonsko povrće, to će biti, možete uz ovo staviti krompir, ali evo ja ću, znači, grilovanu tikvicu i paradajz, krastavac možete isto, ja ću sada samo krastavac, pošto mi nije još paradajz, da kažem, onako, kako ja volim da bude zreo, nego je to sada još više onako prskano.
Tako da ću sada samo tikvicu i krastavac. Tikviću ću grilovati, a krastavac samo posoliti i sebi poslužiti. Eto. Rasporedite to fino. Tako. Meni je malo ovaj pleh onako, ali dobro, nije strašno. Da se vidi po ovome. Sipat ćemo susama. Ja volim susam, a i susam je dobar zbog magnezijuma, zbog sklanjanja masnoće iz organizma. Tako da čija semenke isto ako imate bilo bi lijepo, ali evo ja u ovom slučaju nemam čija semenke. Tako da ću staviti susam. Znači, verujte mi, ovo izgleda fenomenalno. Znači, što bi rekao jedan moj prijatelj, vrhunski. Još malo ćemo to posoliti. I idemo u rednu. Vidimo se kad bude gotovo. A da, umalo da zaboravim peršu. Peršu stavite. Možete i bosiljak, ali evo, stavite peršu. Daće mu, verujte mi, poseban šmek. Možete i origano, naravno, koji god vi želite, znači. Pre i onda idemo posle. Evo su mafini. Oni su još jako vrući. Ali kao što možete da vidite, da su gotovi. Evo. Što je gore. Evo, gore. I dole. Ja ću evo sad uraditi jedan presek. Ovako ću. Sad vi meni pišite u komentaru da li postoji razlika između belog brašna i pirinčanog brašna. Pogledajte vi ovu teksturu unutra, spolja i ispod. Apsolutno ne razlikuje se ništa. A ovo je daleko mnogo zdravije, jesti ovako. Jedno, pogledajte kako se to žuti i od jaja i prosto je jako lep. Nema apsolutno nikakve razlike. Ja ću da probam, bez obzira što je vruće, evo ja ću probati. Stvarno je jak sad. Da. Pojďte. Da. Vi možete da punite sa čim god vi želite. Neka to bude nešto suhomesnato, neka salamica, šunkica. Možete da stavite šta vi želite, u stvari od priloga. Evo ja sam želela ovako da budu ovi povrćni kao. Od povrća i kačkavalja. Mogu da vam kažem da su zaista jako lepi. Tako da, evo, uživajte, nadam se da će vam se ovaj recept svidi, nije komplikovan, svako može da ga spremi, brzo se sprema i vidimo se u nekom od mojih narednih videa. Ćao!